Gospodine Žikiću, dobar dan. Dobar dan. Ja ovde gledam, nismo se dugo čuli. Pre neki dan sam, tačnije bio to 24. oktobar, na N1 vidio jedan razgovor koji me inicirao i odmah sam vam posle toga poslao taj video u želji da vi pogledate to, koliko znate o tome, pa da najprije o tome pričamo, potom ćemo dalje. Videli ste udruženje ili humanitarna organizacija, zove se Jedro, osnovali su je roditelji dece koja boluje od Dišanove bolesti i njihov zadatak je da obezbede novac koji nije mali za petoro dece. Ja ću ovaj intervju sa ovim čovekom da objavim, ali da čujem najpre vas. Pa jeste, da vam kažem, znači to se u pitanju su petorica dečaka koji boluju od Dišanove mišićne distrofije, oni su takođe i članovi znači, našeg udruženja Dišanova mišićna distrofija Srbija. Radi se o mlađim dečacima za koje trenutno nijedna terapija koja se da kažem, koja je odobrena bilo u Americi, bilo u Evropi, nije pogodna za njih. Međutim, postoji, ja mislim da je u pitanju firma Distrogen, farmaceutska kompanija, koja vrši određena ispitivanja, koja daje neke ohrabrujuće rezultate i ovi dečaci ispunjavaju te neke preliminarne uslove tih pet dečaka da bi mogli da budu uključeni i da prime tu terapiju. Međutim, naravno, uslov je da kažem da za tu terapiju da se prikupi, to je oko 300.000 dolara po dečaku, znači treba ukupno 1,5 miliona dolara. I da kažem, formirana je fondacija koja ima za cilj da prikupi ta sredstva da se ti dečaci uključe. Naravno, pitanje je, ovo je studija, ovo je terapija koja je za sada prilagođena samo za dečake koji još uvek hodaju. Znači, dečaci koji su stariji, koji su izgubili mogućnost hoda, u ovom trenutku nisu podobni za uključivanje u ovu terapiju. S druge strane, mi se nadamo ako se pokaže učinkovitost, za što je opet potrebno dodatno vreme, da ako ova terapija se pokaže kao da zaista deluje, da potencijalno kasnije ta terapija može da bude proširena i na dečake koji su izgubili mogućnost hoda. Ali, znate, to je sad sve, da kažem, uslovno. Mi to ne možemo u ovom trenutku da kažemo sa sigurnošću dok ne prođe određeno vreme, dok se rezultati ne vide na neki srednji rok, i onda bi naravno i ta farmaceutska kompanija videla da li ima osnova da tom terapijom budu obuhvaćeni drugi dečaci.